pa onda Pankov. Nije ovo bilo najsigurnije od strane Popovića. Velika šansa, 1-0. Postiže gol Banjac i TSC dolazi do prednosti posle 7 minuta igre. Peti pogodak Banjca, što pisao je i 6 asistencija. Greška Popovića i kaznio je to Banjac. Videli ste da je lopta zakačila Vukića, malo promenila pravac i iz više uglova da vidimo kako je sve to izgledalo.